Slobodan Denić, hranitelj četvoročlane porodice, jedan je od 306 radnika koji će dobiti otkaz. Supruga Jadranka ne radi, a ćerke Darija i Natalija pohađaju osnovnu školu. U fabrici duvana održava kompjutersku opremu i tu radi 16 godina. Kaže da je zabrinut kako će se 42 godine naći nov posao. Očekio sam bar neki razlog da se nađe neko drugo radno mesto. Ako to mesto podleže nekom tehnološkom višku, znači nije više za upotrebu, da bar, znači, da me pozovu, da obavimo neki razgovor gde bi mogao da radim. Razmišljamo kako dalje. Ima dva deca, polaze u školu, oni traže svoje, normalno deca. Gde ćemo, šta ćemo, nađemo neki posao. Jedan mora da radi, a jedan mora da bude s decom jer su okolnosti takve zbog zdravstvenih nekih razloga. Pored hranitelja porodice biće otpušteno i 12 bračnih parova. Otpuštaju se uglavnom radnici pratećih službi, restoran, održavanje, obezbeđenje. U sindikatu kažu da poslodavac odluku o otpuštanju nije opravdao i za te poslove već angažovao privatne firme sa strane. Poslodavac nije ispoštovao po nama do kraja zakon o radu i opšti kolektivni ugovor, jer nije uzeo socijalni aspekt prilikom određivanja tehnološkog viška u DIN-u. U menadžmentu fabrike kažu da su svoje stavi izneli u saopštenju početkom ove nedelje. Kažu da je otpuštanje bilo neophodno kako bi se osigurala budućnost fabrike. Poslodavac saopštava da će radnici dobiti otpremnine od 1,5 miliona dinara neto, što je 3,7 puta više od zakonskog minimuma. Oni kažu da će radnicima pomoći da nađu novi posao kod dobavljača i da obezbede mikrokredite i bespovratnu pomoć kod jedne nevladine organizacije. Kako stoji u saopštenju, duvanska industrija će nakon ovog otpuštanja sa ogrankom u Beogradu imati ukupno 1150 radnika. Penzionisani profesor radnog prava Miroslav Miljković kaže da je autonomno pravo firme da li će otpuštati bračne parove i hranitelje porodice. Ja moram da kažem da su poslodavci vrlo vešti kad je u pitanju poštovanja zakona. Vrlo vešti i da ga poštuju, a i da ga na jedan fin i rafinirani način izigraju. I to nema ništa. Međutim, taj socijalni dijalog koji nam nedostaje, to je za mene velika rak rana. Fabrika duvana u Nišu privatizovana je septembra 2003. godine. Filip Moris je za 66% kapitala platio 387 miliona evra, a vrednost celokupnog ugovora bila je 518 miliona evra. U fabrici je tada radilo oko 2500 radnika.